Ok, evo nas. Nastavljamo. Startujemo vreme. Current source inverter, to sam vam već pričao prošli put, sad znate zašto, kako, šta. Naš cilj je da ga izanaliziramo. Napravili smo inverter koji se sastoji iz dva strujna DC-DC konvertora. Ti DC-DC konvertori su ovaj koji je levi deo, koji je gurao struju u potrošač, i drugi koji je obrnute struje, koji je izvlačio struju iz potrošača. Na taj način smo dobili bipolarnu struju. Kad treba pozitivna struja potrošača, davat će ovaj konvertor, a negativno će davati ovaj. Posle toga sam uradio sitan topološki trik, povezao sam dva strujne izvora na red, to je zapravo jedan strujni izvor, oni moraju da imaju identičnu struju, mi ćemo njih posle da sklonimo. Međutim, pre nego što ih objedinim, ja ću ovaj Vin1 i ovaj koji će biti Vin zapeta 2, jer tako, evo, označio sam ih, da izračunam srednje vrednosti. To sam uradio na kraju prošlog časa. I sad šta mene interesuje? Mene interesuje da ovo Vin je bila temporarna oznaka. Kad sam prešao na Vin2 i na Vin1 oznake, to su potencijali čvorova, računaju se u odnosu na ovu masu. I sad šta mene interesuje? Mene interesuje pravi Vin. Koji je taj Vin? To je Vin na strujnom izvoru koji napaja ovo kolo. Ajde sad da objedinimo, iako sam to planirao kasnije da radim kada obrišem naslov, da objedinimo ove strujne izvore u jedan strujni izvor. Dakle, evo ga ovde na red, ovde će da bude ta struja, na ovu stranu i in. Ok, i koliko je Vin? Vin, da li da to ovde pišem, napisat ću ovde, Vin je jednako čemu? Vin1 minus Vin2. Evo ga, je li tako? Vin1 zapeta 1 minus Vin zapeta 2. Ček to da malo popravim. I to je to. Što je jednako? Vin1, to je D1 Vout. D1 Vout. A Vin2 je D2 Vout. Znači minus D2 Vout. To naravno možete da uzmete i da objedinite u Vin koji je jednako D1 minus D2 puta Vout. Ok? Ovo mi je poznato. Nešto slično ovome smo imali kod naponskog invertora. Hajde da vidimo šta je sa strujama. Struja Eout jednaka Eout 1 plus Eout zapeta 2. To mi je rekao Kirchhoffov zakon za struje, za ovaj čvor. To je jednostavnije još nego za napone, međutim, ni napone nisu big deal. Dakle, i to smo lako rešili. Što je jednako? Eout 1, evo ga gore, D1 i in, D1 i in, plus Eout 2, pardon, nije plus, nego je minus, D2 i in. Minus D2 i in. Što će reći da je Eout jednako D1 minus D2 i in. Potpuno ista stvar kao i u slučaju monofaznog naponskog invertora. Međutim, malko će da bude različit model na kraju. Šta je sledeći korak? Pa nećete da imate D1 i D2 koji su nezavisni, nego ćemo da ih napravimo međusobno zavisni. Reći ću da je D jednako D1, što je jednako 1 minus D2. Je li tako? I u tom slučaju ćete imati da vam je Vin jednako D1 minus D2, to je D minus 1 plus D puta Vout, odnosno Vin je jednako 2D minus 1 puta Vout. Ok? To je Vin. A šta je sa Eout, koja je glavna stvar? Eout će po potpuno istom računu, dakle D1 minus D2 je dao 2D minus 1 i ovde će dati 2D minus 1, 2D minus 1 puta Vin. Ono što nisam u ovom slučaju objasnio zašto sam ovako izabrao, da mi je D2 jednako 1 minus D1 ili da je D1 jednako 1 minus D2, ali objašnjenje vam se nalazi kod naponskog invertora. Dakle, ja sam hteo da mi jednu vrstu komponente, dakle da imate jednosmernu komponentu koja je ista i na jednom i na drugom, da se one međusobno potru, a da neizmenične komponente budu suprotne. I ja to postižem time što je
D1 jednako D, a da je D2 jednako 1 minus D. Potpuno isti način kako sam to uradio kod monofaznog naponskog invertora, dakle nikakve razlike nema, stavite na papir ako vam nije jasno, mislim da je prilično čista situacija, zašto? Zato što hoću da mi D bude iz modulatora jednako, ajde to da vam napišem sad, onda sam izveo sve, D će da bude 1/2, 1 plus V modulišuće kroz Vm, amplituda modulatora, prema oscilatoru u modulatoru, pa će vam onda biti 2D minus 1 jednako Vm kroz Vn. A to Vm će biti jednako Va amplituda puta sinus omega 0t. I u tom slučaju 2D minus 1, evo šta je, dakle 2D minus 1 će biti jednako Va s Vm sinus omega 0t, što je jednako m sinus omega 0t, gde m indeks modulacije, to Va mora da bude od 0 do Vm, pa će vam m biti između 0 i 1, dakle sve poznato, i onda ćete da dobijete Vin, da je jednako m sinus omega 0t puta Va. I ovo će da pravi one dvostruke proizvode, trigonometrijska funkcija puta trigonometrijska funkcija, a i out će da bude ono što ste zapravo hteli. A to je i m i in sinus omega 0t. I na taj način i seckanjem struje dobijete neizmeničnu struju na izlazu. To je celo moguće. E sad ide glavna stvar. Ono što sam hteo sam ove dve jednačine da od njih napravim model. I to je bilo u planu bez ovog centralnog dela table, međutim, raspričao sam se, pa sam napisao i kroz tu priču centralni deo table. Šta je ovde model? I out vam je kontrolisan izvor i ovde vam se nalazi vaš potrošač. Na potrošaču je plus minus V out, a ovde je i out koji je jednako 2D minus 1. Bez obzira da li je spregnuto ili nezavisno upravljanje stubovima, bit će 2D minus 1. Vaš uslov je ovo gore. Dakle, ovo gore je uslov za, 2D, za pojavu 2D minus 1. Time smo ukinuli malo slobode. I ovde imate vraćeni napon. A taj vraćeni napon je napon u koji se upucava struja I-in. I-in. I taj vraćeni napon je V-in, koji je jednak 2D minus 1 puta V out. I to je dosta važno. Okay. Ovo je model sa dva kontrolisane izvora. Dva kontrolisane izvora sa istim prenosnim odnosom su vam ovaj naponom kontrolisan naponski, strujom kontrolisan strujni. Oni se predstavljaju sa ovaj centralni deo, mislim da je najmanje važan, pa ću njega da obrišem, uopšte nije bio u planu predavanja, ali je tako isto. Ne znam kako sam se zapričao oko toga, ali sa šta ćete, događa se starijim ljudima. Dakle, ovo prepakujete na model idealnog transformatora. I taj idealni transformator izgleda ovako. Hop, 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 hop. Ovde ćemo da upucavamo nešto što nije deo modela, a to je ulazna struja i in. Ovde je plus minus V in. I taj napon vam je prilično važan jer vam on uslovljava ulaznu snagu. Srednja vrednost tog napona u smislu DC komponente, ta DC komponenta puta ovo i in će vam dati ulaznu snagu. Onda ovde imate plus minus V out, ali za taj V out vam je odgovoran potrošač. Jer on ga napravi od struje i out. A ta struja i out je jednaka 2D minus 1, ups, ovde fali 2D minus 1 puta i in. To sam zaboravio da napišem, jer sam verovatno razmišljao gde ću da crtam veliku šemu. Dakle, 2D minus 1 in. Međutim, kad navikli ste da po naponskim jednačinama tumačite transformator. Evo, ovde je V out. Koliki je V in? V in je 2D minus 1 V out. Dakle, ova tačka je sa 2D minus 1. Sa koliko je ova tačka? Sa 1. Dakle, ovo je 1, a ovde piše 2D minus 1. I to je to. Dakle, razlika između naponskog i strujnog invertora je u tome što vam je kod strujnog invertora 2D minus 1 ovde, na primarnoj strani, a kod naponskog invertora vam je na sekundarnoj strani 2D minus 1. Metode analize za srednje vrednosti signala, za fundamental, kako ste videli iz one priče o spektru naponskog invertora, su identične. Dakle, nikakve razlike nema.
ovo vam kompletno pokriva model za srednje vrednosti struje i napona kod invertora strujnog. Ok. Šta mi je još ostalo kod strujnog invertora? Imam još neke stvari koje moram da se koncentrišem da ne zaboravim. Pitanje i in. Ok. Pitanje i in. To je čest ispitni štos. Taj čest ispitni štos kaže ovako. Ne znam koliki je in. Ne znam koliki je in. Ali znam kako dobijam i in. I in dobijam tako što preko velikog kalema se zakačim za vein. Dakle, ovdje imam veliki kalem, dakle, to će biti veliko L, i ovdje imam DC napon vein. Ok? I sad, vi ne znate, recimo, postavlja se pitanje koliko je V out. A znate da vam je duty ratio, dakle, da vam je D jednako jedna polovina, 1 plus M sinus ili kosinus omega 0 t, sasvim sve jedno. Postavlja se pitanje koliki je V out. Kako ćete da nađete taj V out? Prvi korak. Pretpostavite da ovde je ono što će biti neka struja I in koja je konstantna. Ta struja I in još uvek pojma nemate kolika je. Koliko je I out? Dakle, pretpostavite I in. Uveli ste pomoćni lik. E onda sledeći korak je da kažete I out je jednako 2D minus 1 puta I in, što je jednako, uzmite pa izračunate. Onda pređete u fazorski račun, ako hoćete, ako možete da se snađete u vremenu, snađete se u vremenu, baš me briga, dobijete koliko je I out fazor. Onda nađete koliko je V out. V out fazor je jednako C, impedansa ovog potrošača, evo ga ovdje C, puta I out fazor. Onda odatle preskočite da znate koliko je V out od T. To V out od T svi označujemo kao V out od T. Međutim, to vam je zapravo, pošto koristite model za srednje vrednosti struje I napona, V out srednje od T. Kada ste to dobili, onda dobijete koliko je V in srednje od T. A to V in srednje od T je šta? To vam je jednako 2D minus 1 puta V out srednje od T. E, šta je sledeće? Sledeće je da nađete koliki je V in srednje srednje. Šta je to srednje srednje? Dakle, to je DC komponenta. Dakle, to je jednako 1 sa T0 integral od 0 do T0 V in srednje od T dt. Možete da prepakujete to i na omega 0 T. Ovo veliko V in, ja neću sad više da ga zovem V in, nego ću ga zvati VG, napon generatora. Jer ovo V in ću zapravo da zovem sa velikim V in. Dakle, to je napon na ulazu vašeg strunog invertora. Šta ste izgubili ovde umeđu vremenu? Izgubili ste iz vida da smo uveli pomoćni lik, a to je I in. Dakle, ja sam dobio I out u funkciji I in. Ovaj I out fazor će biti u funkciji I in. V out fazor će biti u funkciji I in, koji sam pretpostavio, ja ga vučem kao nepoznato. Onda ćemo I ovo da dobijemo u funkciji I in, onda ćemo I V in srednje da dobijemo u funkciji I in i ovo ćemo da dobijemo u funkciji I in. Sledeći korak je ključni korak. Kažete V in od I in je jednako VG. A to vam je volt second balance na kalemu L. Iz te jednačine će da vam izađe koliko je I in. A kad znate konačno koliko je I in, uzmete i vratite ga ovde. I to vam je najteži zadatak iz invertora koji možete da dobijete na ispitu. Ja sam vam sada dao outline rešenja, sada znate na koji način se to rešava. Ok, ostalo je još nešto da vam ispričam, a to je još nešto da bih vam ispričao, moram da oslobodim tablo. Oko ovog sa tablom, to ne možete zamisliti koje je mučenje kad organizujete predavanja, kad osmišljavate nešto, naravno svako predavanje ima element improvizacije, ja sam ovde centralni deo table pričao nešto što uopšte nisam mislio da ću vam pričati, da u malu tablu upakujete da napišete sve ono što hoćete da napišete. Od prilike moram u glavi da imam celih 45 minuta šta ću da pišem i crtam da bih znao kako tako da popunim tablu. Ostruje im se nalazi nacrtano na potpuno kretenskom mestu. To mislim da će da se složite. Zašto ja sad to provlačim kad ja to mogu da uzmem da prebacim preko glave? Dakle, evo ovako i in. Ok, to je to.
onda ću to i in da provučem ovde, da provučem ovde. Okay. Ovo je vein 2, znamo da je tu vein 2, njega ćemo malo da shiftujemo na desno. Vein, zapeta 2, i on nam ne treba ništa. Onda ću da spustim, ups, neću da spustim tu, hoću da spustim tu, da, hoću da spustim tu. Struju, čekajte, dobro, znam šta je, važi, sve u redu, i ovde ćemo da spustimo struju na ovaj prekidač. Ono što me zbunilo, to je neobrisana žica, evo sad neobrisana žica. Ovo pokazuje da ovaj prekidač vodi struju na gore, što je logično, vidite kako je usmeren i in koji je veći od nula, dakle podrazumeo sam sve vreme da je i in veći od nula. I upravo to veće od nula je ključ nekoliko stvari. Prva stvar je i in sam pretpostavio da je veće od nula. A ono što je sporno, sporno je Vout. Zašto? U Voutu pucavate struju koja je negde pisala kad sam ovu digresiju napravio sa sinus omega 0t, koja je sinusoidalna. To znači, kakva god ova impedansa bila da ćete da imate na njoj neizmenični napon. Dakle, vi imate neizmenični napon, prema tome Vout može da bude bilo kog polariteta. I o tome morate da vodite računa kada realizujete ove prekidače. Sad ćemo da uradimo još jednu stvar. Gde se nalazi masa? To je samo pitanje mog konvinijensa, šta sam ja proglasio za referentni potencijal. Mi ću da uzmem ovo, da povežem ovako. E, to je to. I sad, ko normalan to crta još? Niko ne crta na ovaj način. Zato ću ja da uzmem, pa ću ovako da precrtam tu šemu. Ovdje ću da stavim i in. I zašto ja to radim? Zato što želim da smislim neki način kako ću da realizujem prekidač. Dobro, taj i in ide na ovaj prekidač. Taj prekidač može da mi upuca struju kroz potrošač na jednu stranu ili može da se zatvori. Dobro, da li sam to dobro nacrtao? Mislim da nisam dobro nacrtao. Čekajte ovako, ili da se zatvori. Dobro, kad sam to okrenuo, ajde ovako, ovde ću da nacrtam potrošač. Važi. Da li mi je ovo dobro nacrtano? Nije mi baš dobro nacrtano, ne dopada mi se. Samo polako. Dopada mi se ovaj crtež, nacrtaću nešto drugačije. Ajde pauza dok ja ne smislim šta ću da crtam, samo da mi gubimo vreme. Evo ga, nastavljamo, dakle sve je bilo u redu, ne znam zašto sam gubio vreme, dakle ne znam zašto sam se izgubio, šta je poenta? To su takozvane šusovske strane. Dakle, ovde mi je bilo očigledno šta se radi, ali mi ovde nije bilo očigledno šta se radi. A uočite da je ovo i ovo potpuno ista stvar. Dakle, sad ću da uzmem da nacrtam jednu šusovsku stranu, okay? I kaže ovako, gde mi je položaj 1? Dakle, to je kada i in upucavam u i out 1. Dakle, da označim ovako, plus minus v out. I ovako će biti i out. Znači, ovo mi je taj čvor gde se uliva i out. Dakle, ovo će biti položaj 1. Gde će da bude položaj 2? Položaj 2 će biti suprotan položaj 2, takozvana druga šlusovska strana. E sad, šta je šlusovska strana? Sad ću da vam pokažem. Polako. Onda, šta imamo? Imamo odvlačenje struje, evo ga, odvlačimo struju, dakle, gde mi je ovo, dakle, odvlačimo, gde je minus i out 2, evo ga ovde trojka, i evo ga ovde četvorka. Dakle, ja ovde ništa novo nisam nacrtao, samo sam drugačije precrtao onu šemu. Dakle, bila je jednostavno onako napravljena, ali sada je nacrtana malo drugačije. No big deal. Dakle, samo ista topologija, sve isto, ista net lista, isti opis kola, samo malo drugačije nacrtao. I šta je problem? Problem je kako da realizujemo prekidače 1 i 2 i kako da realizujemo prekidače 3 i 4. Ono što uočavate, to je da kroz te prekidače, to je ovaj prekidač koji je single pole double throw, ovo ovde, ovaj jezičak koji prebacujete se zove pole, a ovo su throw, dakle ovde je jedan throw, a ovde je drugi pole throw. I onda se to zove single pole double throw prekidač. Okay. E sad, šta je sa ovim single pole double throw? Lep prekidač za crtanje na tabli, ali ja prekidače nemam takve, imam prekidače koje sam pomerio sad da mi ne prave đubre na stolu, koji izgledaju drugačije. Šta je problem sa prekidačima? Ako imate MOSFET kao prekidač, taj MOSFET u sebi ima zamenu diodu, antiparalelnu diodu. I vi želite da blokirate tu diodu, hoćete da MOSFET provodi samo na dole, jer on može da provodi na gore kroz diodu. To će mi biti potrebno, jer hoću da tačno znam kuda usmeravam struju i in. Okay?
to je to. I sad šta će da se desi, kako ću ja to da izvedem? Pa ja ću da izvedem na sledeći način, ja ću da uzmem pa ću da blokiram tok struje na suprotnu stranu. Okay. I to je to. Time smo završili celu stvar. Dakle, šta se događa dalje? Događa se to da ću ja da uzmem i da nacrtam ovde dva prekidača. Ta dva prekidača će biti dva nalikne osvete, prekidače, samo što će oni biti zablokirani antiparalelnom diodom. Pardon, ne antiparalelnom, nego rednom. Antiparalelna dioda će biti blokirana rednom diodom. Ovo prvi put predajem na ovaj način, pa moram malo da uvek vam i kad radite prvi put improvizaciju imate neko iznenađenje. Dakle, evo je dioda, evo ga još jedan prekidač i evo ovde još jedna redna dioda. Šta ćemo da uradimo dole, uradit ćemo potpuno istu stvar. Zašto je ovo bilo potrebno, vidjet ćete malo kasnije. Dakle, evo ga ovde jedan prekidač, evo je odgovarajuća dioda, evo ga ovde još jedan prekidač i evo je odgovarajuća dioda. Vodite računa da postoje situacije kada vam ove diode nisu potrebne. Naprimer, ako je umesto MOSFET-a vaš prekidač tiristor. Zato što tiristor se sam ugasi kad krene struja u suprotnu stranu. I onda ako imate kapacitivni potrošač koji ima kapacitivni faktor snage, u tom slučaju može da se radi prirodno komutacija tiristora. Međutim, to je advanced topic za strujne invertore, a oni se upravo zbog toga koriste. Upravljaju sinhronim mašinama koje su tako pobuđene da imaju kapacitivni faktor snage i onda se spontano vrši komutacija tiristora, pa onda invertor sam po sebi jednostavno. Međutim, to je već too much detail. Ok, položaj 1, S1. Dole je bio položaj 3, S3. Ovo je bio S2, ovo će biti S4. Ovo će biti D1, D3, D2, D4. Zašto su bile potrebne diode? Kada ja znam da ja upravljam prekidačima na sledeći način. Ja hoću da imam single pole double throw. Single pole double throw kaže ili si u položaju 1 ili si u položaju 2, to je to. Aha. Ako je to tako, ili si u položaju 1 ili si u položaju 2, znaš, onda mi je S2 jednako S1 ne, i onda mi je S4 jednako S3 ne. I sad, šta mene uopšte briga da ja blokiram to? Vodite računa sledeće. Ne možete u tačno specificiranom trenutku vremena trenutno da promenite stanje prekidača. Kada ste imali ovakvu situaciju, da imate naponski izvor, i da imate dva prekidača, ja počem da crtam prekidač odmah, evo ga, jedan prekidač, drugi prekidač, ova dva prekidača nikad nisu mogli, nikad nisu smeli da budu istovremeno uključeni. Moraju da postoji dead time između njih. Taj dead time ste prevazilazili time što je eventualno struja potrošača proletela kroz antiparalelne diode. Niste kontrolisali napon ovaj ovde, ali ste imali tok struje. U slučaju strujnog invertora imate obrnutu, dualnu situaciju. Ne smete da prekinete tok struje jer će da vam sebe varnica, to je strujni izvor, ona velika kalemčina, ne ona nego ova, velika kalemčina iz zadatka koja vam daje struju. I sad, šta ćete da uradite? Vi imate kratkotrajan overlap, kratkotrajno uključenje i jednog i drugog prekidača. I tada kad se to radi, jedan od tih prekidača treba da ne vodi. Koji će da ne vodi, neće da vodi onaj u zavisnosti od V-out. V-out će da blokira jedan od prekidača preko njegove diode. I onda se on isključi i gotovo, to je to. Ok, to je to. Tako smo završili celu stvar. Druga stvar, može da se ne blokira. Možda treba da prebacim sa S1 na S2, ali je potencijal takav, napad na potrošaču je takav da mi dioda B2 ne vodi. Ja uključim jedan i drugi, i onda posle, ono i dalje mi teče struja kroz D1. Onda kad isključite S1, ima gde da teče struja i in kroz S2 i nikakvih problema nema. Dakle, overlap, to preklapanje, se postiže tako što su vam i jedan i drugi uključeni, za razliku od naponskog invertora, gde je overlap takav da su i jedan i drugi isključeni. Dakle, to je razlika. Ok? To je to. I sad, gotovo. Ovim smo završili. Sve smo sveli na naponski invertor. Dakle, ovo je potpuno ista stvar kao naponski invertor i to se obično crta možda malo drugačije, možda izvučete ovde sa strane ovaj potrošač, to je to, mislim da nema potrebe sada da precrtavam šemu i da vam je crtam ponovo. Dakle, ovo vam je još jedan hub bridge kakav ste već navikli da imate i to vam je strujni invertor. Razlika u odnosu na naponski invertor je u prenosnom odnosu ovog transformatora. Čekajte da vam to uramim, jer nisam zadovoljen kako sam nacrtao i napisao, a sad je kasno da brišem. Evo ga.
ovde vam je 2D minus 1 na primarnoj strani, a 1 na sekundarnoj strani. Kod naponskog invertora je bilo suprotno. Šta se događa sa spektrom generisane struje? Potpuno isti kao u slučaju naponskog invertora. Šta se događa sa spregnutim i nezavisnim upravljanjem stubovima? Potpuno isto kao kod naponskog invertora. Samo što spregnuto i nezavisno upravljanje se ne odnosi na jednu vertikalu, već se odnosi na horizontalu. Ova dva prekidača su spregnuta i ova dva prekidača su spregnuti. Dakle, u tome je stvar, ništa drugo. Prema tome, analiza naponskih i strujnih invertora je u principu ista. Jedina teža stvar zašto studenti ne vole to da dobiju na ispitu, jeste ovo. Da imate mogućnost kod strujnog invertora da malo zakomplikujete tako što napravite kalem i naponski izvor da imitiraju strujni izvor. I onda morate da odredite srednju vrednost napona Vin u zavisnosti od pretpostavljene struje ulazne i odatle odredite kolika vam je ulazna struja. Dakle, to je prilično jednostavan put, mislim da ne bi trebalo da bude nikakav problem i da vas to bude. Ovim smo završili monofazne invertore, sad imamo runway alignment i sada slećemo na trofazne invertore i to je kraj. Ok, pauza za brisanje table. Ok, dobro. Nastavljamo gde smo stali prošli put, samo što je nastavak 24 sata kasnije, ali otprilike u isto vreme. Dakle, završili smo sa strujnim invertorom, našao sam gde sam zapravo sam zabagovao, zaboravio sam da sam prebacio dva strujna izvora na jedan, tako da to je bio onaj zastoj, ali to smo rešili. Sledeća tema je trofazni voltage source invertor. Ono što nisam napisao u skripti, a ovdje ću da vam pomenem, je i trofazni current source invertor, jer kad smo već imali jedan current source, ajde da uradimo i trofazni current source, jer se on malo razlikuje od voltage source invertora. Ok, a kako izgleda trofazni voltage source invertor? On sam po sebi je vrlo sličan monofaznom, ima tri stuba, zato je stub invertorski osnovna jedinica koju smo detaljno razmatrali. Dakle, da bih mogao da se pozivam na te gotove rezultate svaki put kad mi je to zgodno, a na primjer sada mi je zgodno. I kako napravite trofazni invertor? Evo ga, jedan trofazni invertor. I kako hoćete da zovemo faze? Od V1, evo ga, hop, V1, to će biti fazni napon V1, potencijal u odnosu na nešto, ovo će biti V2, i ovaj ovde, potencijal, ajde da budu svi ekvidistantni, da to lepo izgleda, neka bude V3. Struje neću da označavam, prekidači su ovi, neka budu S1, S2, prvi stup, pa S3, S4 i S5, S6. Dakle, imate gornje prekidače koji su neparno indeksirani i donje prekidače koji su parno indeksirani, to je prilično običajan štos za indeksiranje, dobiju se dosta lepi brojevi. Ovo ovde će biti ulazni napon V1. Kako izgledaju prekidači? Dakle, svaki od ovih prekidača, da ne bih crtao sve detalje i neću da crtam case kako izgleda i koliko, kako izgledaju pinovi, nego šematizujem, dakle, pojednostavim sliku, abstrakcija, još od Eulerovog grafovskog problema kenizberskih mostova, to je zapravo ovo, aktivni prekidač i antiparalelna dioda. Dakle, to je to. Dakle, na ovoj šemi je prekidač aktivni, kontrolisani i antiparalelna dioda je ekvivalent za ovaj prekidač. Šta mora da važi? Da biste imali potpunu kontrolu nad naponima, vi morate da imate da vam je S2 jednako S1 komplement, da je S4 jednako S3 komplement i da je S6 jednako S5 komplement. Na taj način dobijate potpuno kontrolisano stanje. Naravno, one sitne trikove sam vam još kod sinhronog ispravljanja i kod sinhronog baka pokazao, a to je trik da morate da imate x intervale, odnosno da imate dead time i taj dead time da vam držite tokom tog dead time-a oba prekidača isključena. Tokom tog perioda vi ne možete da kontrolišete napon, na primer V1, nego ga kontroliše smer struje, a te struje su, iako sam rekao da ih neću obeležavati, I1, I2 i I3. Međutim, taj interval kratko traje, dakle, ta zona nekontrolisanosti je u suštini jako mala i neće mi biti bitno ovde. I sad se postavlja pitanje, ok, važi, imam tri faze, kako ću ja da upravljam ovim invertorom? Dakle, kod invertora najvažnija stvar vam je upravljanje. Danas su vam invertori blok, to ima takozvani six pack. Six pack vam je američka fora, tako zovu pakovanje piva, jer se piva pakuju na šest. I to je six pack, a imate six pack šest prekidača koji su upakovani kao jedan element invertor, dovedete samo kontrolne signale i na vama je da odradite upravljanje.
I sad se postavlja pitanje na koji ću ja način da upravljam. Prva stvar, imam fiksirane veze između stanja prekidača. Okay. Taj dead time mi ovako onako rešava automatski neka kontrolna logika koja kaže kad gasiš ovaj, recimo kad gasim S1, ugasim prvo S1, pa sačekam malo, pa upalim S2. Kad gasim S2, ugasim S2, sačekam malo, pa palim S1. Dakle, to vam neka kontrolna logika automatski ograde i to nemate šta vi da se sekirate, dok niste dizajner baš te kontrolne logike. I sad se postavio pitanje na koji način ćete da upravljate ovim inventarom. Nećete verovati, to je prilično nauka. Hajde da pogledamo kako je to išlo do 1985. godine. Do 1985. godine vi kažete, aha, ovo su tri stuba, ja treba napravim tri napona. Kako će da budu, ti naponi treba da budu simetrični, jel tako? Znate kako izgledaju trofazni naponi, učili ste osnove elektrotehnike. I onda kažemo, ako neka mi ide jedan bude jedna polovina, pa to će da bude 1 plus m, indeks modulacije, sinus omega 0 t. Pa će mi d2 biti jednako, jedna polovina, 1 plus m, sinus od omega 0 t minus 2 pi trećina. Zatvorim zagradu, zatvorim zagradu. I neka mi bude d3, da kasni za još 2 pi trećina u odnosu na d1, jedna polovina, 1 plus m, dakle, svi m-ovi su isti, dakle, balansirani sistem, nemate nikakvu želju da pravite ambalans, dakle, sinus od omega 0 t minus 4 pi trećina. Excuse me. Ovo minus 4 pi trećina u nekim knjigama piše kao plus 2 pi trećina, što je potpuno ista stvar, jer je faza u periodičnim odzivima shiftabilna za 2 pi, tako da je potpuno jasno šta je. Ok, valjda možete da pročitate, ovde piše 2 pi trećina, ostalo mi imate i audio komponentu da zakrpi video komponentu koja ne valja, i ovde treba da zatvorimo zagrad da nam se Python interpreter ne bi bunio u sledećem redu. To ako ste nešto programirali u Pythonu, već znate, kad se buni na čistom sledećem redu, znate da niste zatvorili zagradu na prethodu. Ok, i šta znamo? Znamo da je m između 0 i 1. Naprimer, može da bude ova granica i minus 1, neće ništa značajno da promeni. Ok, ali ne može da bude jače od toga. To jest, može, ali to je ceđenje suve drenovine, overmodulacija i zasićenje, što ćemo takođe da obratimo. Međutim, smatram da se nalazim u linear modu. Linear mod. Ok. I to je to. I sad se postavlja pitanje, dobro, koliki su i fazni napori? Hehe, to mi jeste problem. Dakle, u odnosu na šta fazni napori? U odnosu na koji referentni potencijal? I vidjet ćete da to pitanje koje vama izgleda trivialno i idiotski je jako važno pitanje i ono dovodi do nekih neočekivanih rezultata. Ajde prvo kažem ovako, ovo je VIN, ja ću kažem da uzmem da sam ovo uzemljio. To obično nećete smeti da uzemljite jer taj VIN vam je nastao iz ispravljanja trofazne mreže. Pa čik uzemljite, ovo ima da pravite vatromete samo tako. Međutim, ja proglasim za ovo, za tačku referentnog potencijala. To može da bude interesantno sa tačke gledišta merenja, ako imate galvanski razdvojen osciloskop, i s druge strane, interesantno je pedagoški. Iako je to tako, šta imam? Imam da mi je V1 jednako, V1 je jednako, 2D minus 1, ili tako, 2D, 2D1, pardon, minus 1, puta Vin, što će da bude jednako, 2 puta, skinem 1, znači bit će M Vin sinus omega 0 t. Onda će mi V2 biti jednako 2D2 minus 1 puta Vin, što je jednako M Vin sinus od omega 0 t minus 2 pi trećina. I imam V3 da je jednako 2D3 minus 1 Vin, što je jednako M Vin sinus omega 0 t minus, pardon, greška, ne možemo sada da se vraćamo. Dakle, ja radih sa monofaznim invertorom, a ovo je trofazni. Dakle, gde je bila greška, u ostalom nije loše da se ni desi nekad greške, da možemo da upeglamo celu stvar. Dakle, šta je poenta? Koliko je V1? Ovde je masa. Dakle, nisam stavio masu na center point, ali o tom potom. Dakle, tu je masa, ovo što vidite, ovaj inverter lag je običan sinhroni bug. Prema tome, koliko je, evo sad da popravimo to što smo zabrljali, to je što sam ja zabrljao, V1 je jednako. To će biti V1 puta V1, što je jednako, i to je zapravo glavni problem, V in pola plus M V in pola sinus omega 0 t. Ovo je bio baš visual thinking koji ćemo da dobijemo posle. V2 je jednako D2 Vin,
što je jednako v in pola plus m v in pola sinus od omega 0t minus 2pi trećina. I v3 će biti jednako d3 v in, što je jednako v in pola plus m v in pola sinus od omega 0t minus 4pi trećina. Ok, dakle, to su obični bakovi. Šta je bila greška? Greška je bila što sam stavio 2d minus 1, a trebalo je da stavim samo 1d, jer sam ovde ubao masu. Dakle, kada ovde mi je referentni potencijal, S1 i S2 su mi ista stvar kao i sinhroni bak. I to je to. Imam tri faze. E sad, te tri faze imaju jednosmernu komponentu. Ovo nisu naponi koji vama trebaju za napajanje motora, sijalice ili bilo čega. Hoćete da ubijete jednosmernu komponentu. Druga stvar, hoćemo da vidimo, da iscedimo suvu drenovinu, da imamo najveću moguću amplitudu, to jest da mogu da sa m menjam amplitudu do neke najveće moguće. Kako ću da ubijem najjednostavnije jednosmernu komponentu? Jednosmernu komponentu mogu da ubijem jednostavno, tako što ću da uradim nešto što piše po knjigama, recimo kod Neda Mohana, a što niko ne radi. A to je, da kažem ovako, hop, ovde stavim v in pola, onda ovde se spustim za v in pola i ovo proglasim za tačku referentnog potencijala. I u tom slučaju, šta se desi? Pomerim na dole za v in pola sve ove napone i ovo v in pola, v in pola, v in pola se skrati. To imate čak i nacrtano sa nekim kondenzatorima koji prave razdelnik napona, međutim to niko ne radi. Šta se radi? Radi se sledeće. A što bi se ja sekirao oko faznih napona, i ovo je pedagoški važna komponenta na koju sam se koncentrisao pa sam zato primenio pogrešnu formulu, dakle evo ga ovde v in, ok. Radi se sledeće, ajde da pogledamo kakvi su linijski naponi. Pazite, linijski naponi. Linijski naponi. Linijski naponi kažu sledeće, koliko je v1, 2? V1, 2 je jednako v1 minus v2. A to je jednako v in pola i v in pola se prelaskom na linijske napone cancel out. I sad, gde god da ste postavili to referentnu tačku potencijala, linijski naponi su vam isti, zato što se referentna tačka potencijala cancel out. Ovo je v1 minus vn, v2 minus vn i to vn i vn se skrate. Ok. Sad, šta će se desiti? Biće m v in pola, pa će biti sinus omega 0t minus sinus od omega 0t minus 2pi trećina. Zaboravio sam da ugasim telefon. V2, 3 je jednako V2 minus V3, što je jednako M, V in po. Mislim da ću da intervenišem. M, V in pola, sinus od omega 0T minus 2pi trećina, minus sinus od omega 0T minus 4pi trećina. Ako želite neki posao da nikad ne bude završen, zovite me telefonom. V3,1 je jednako V3 minus V1, što je M V in pola. Dalje znate, sinus od omega 0T minus 4pi trećina, minus sinus od omega 0T minus 2pi trećina. Zatvorena, zatvorena, zatvorena. E, super, to smo završili. E sad, what's the point? Šta je ovo? Ovo je standardni linijski napon. Dakle, prvo šta smo uspeli s ovim da uradimo? Uspeli smo da skinemo DC komponentu. Dakle, samo prelazak sa faznih napona na linijski da mi skinuo jednostavnu komponentu. To je dosta važna stvar. Zato što ta jednostavna komponenta nam ne treba ništa, ali ako imate 3-wire connection, šta je 3-wire connection? Nešto što se kači samo između faza, ne kači se za nulu, u tom slučaju imate vidljive samo ove napone. Ok. Moje pitanje je, a ako je amplituda faznog napona, dakle V fazno maksimalno je jednaka mv in pola, mv in pola, koliko je VL maksimalno? Kolika je amplituda linijskog napona? E, ovo je mnogo. Pauza, samo da ubijem ove telefone i ove koji imamo. Ok, teče vreme dalje, teče vreme dalje. Juj, koliko je vremena prošlo. Dobro. Šta je poenta? Poenta je u sledećem. Imam amplitudu faznog napona koja je m puta v in pola. Kolika je amplituda linijskog napona? Pa uzmite ovo, pa pretvorite zbir razlika,
dakle, trigonometrijske transformacije i dobit ćete da vam je VLM jednako koren iz 3 puta V fazno maksimalno, što je jednako M koren iz 3 kroz 2 VIN. Ups, šta je ovo? Ovo je koren iz 3 kroz 2. Koliko je koren iz 3 kroz 2? Koren iz 3 kroz 2 je 1,73 kroz 2, to vam je 1,7 otprilike kroz 2, što je 0,85 otprilike. Ups. A zašto ja ne mogu da iscedim ceo VIN? Pa ne možete da iscedite ceo VIN linijskog napona zato što upravljate na glup način. To je otkriveno 1985. godine, kada je izmišljena tehnika koja se zove space vector modulacija. Ok, a šta radi space vector modulacija? Space vector modulacija ovu viziju sa pitanjem gde je masa potpuno izbacuje napon. Kaže, mene interesuju linijski naponi i hoću da posmatram samo linijske napone koje mogu da napravim. Dakle, to je ono što me zanima. Koliko meni bita kontroliše ovaj inverter? Broj bita koji kontroliše ovaj inverter je 3. Ok, 3 bita. A ti biti imaju dva stanja. Dakle, imam 2 na treći, što je jednako 8 mogućnosti za uključivanje ovih prekidača. Ja sad hoću da ispitam sve te mogućnosti i da iscedim suvu drenovinu. Da izvučem šta god može da se izvuče iz amplitude napona linijskog, a hopefully ću moći da izvučem da amplituda bude m puta vi. Samo moram da smislim neko bolje upravljanje. To bolje upravljanje se pogrešno zove space vector modulacija, zato što će ti space vektori da budu u jednoj ravni, ali polako, doćemo na to. 2 na 8, vaši. 2 na 8 kombinacijona tabela. Šta nezavisno biram? S1, S3, S5. Šta zavisno biram? Neću ni da pišem. S2, S4, S6. Dakle, ako nekog interesuje šta je sa njima, evo neka ima tabelu pa neka radi sa tim. I šta mi interesuje od tih stanja šta mi zavisi, kako mi zavisi? Interesuje me kako zavisi linijski napon. Ti linijski naponi neka budu V1, 2, V2, 3 i V3, 1. Okay? Jel vidite nešto odmah? A to je da ova tri napona su linijska napona su linearno zavisna. Zato što je V1, 2 plus V2, 3 plus V3, 1 jednako V1 minus V2. Gde god da ste izabrali tačku referentnog potencijala, to je V1 minus V2. Plus V2 minus V3 plus V3 minus V1 i sad ovaj vozić krene, što je jednako nula. Ok. Dakle, od tri linijska napona, to je zaključak koji će mi biti potreban na sledećem času da bismo sleteli tačno u poslednji sekund, dakle, tri linijska napona su linearno vezani, dva su nezavisna, treći možete da odredite. Ok, kombinacijona tabela, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 1, 0, 0, 1, 1, 1, 0, 0, 1, 0, 1, 1, 1, 0 i 1, 1, 1. E sad će biti glavna fora kojih nema 8 komada, ali nema. Sad ćete da ih brojite pajtoneći, dakle, evo da ovako, number. Ovde produžimo tabelu, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To je ono što nam treba, dakle nisam promašio ni jednu kombinaciju. I ovde ćemo da zatvorimo tabelu. Vaši. I ovo moram da napišem na ovom času, jer ako ne napišem na ovom času, onda ne stižem. Dakle, V1, 2, V2, 3, ovako, sva 3 0, 0, 0, 0, sva 3 dole uključena. V1, 2, od šlusa do šlusa, 0. V2, 3, od šlusa do šlusa, 0. V3, 1, od šlusa do šlusa, 0. Ajmo kad su sva 3 gore uključene, po gornjem baru, 0, 0, 0. Dakle, već imate dve kombinacije koje obećavaju, daju vam nulu za sve napone. Zaglavite se u tom stanju, imate nulu, isključili ste potrošač. Ok, super. Sljedeća stvar je S5 je gore uključen, vaši. Dakle, gore imam V3 da je popet gore, a ovi su niski. Dakle, koliko je V1, 2? 1, 2, dole, dole, 0. V2, 3, minus V in, je li tako? A V3 koji je jedini gore, S5 je jedini gore, do 1 je VIN. Ovde možete dodati još jednu kolonu,
koja je kolona double checking. Ako se sećate onog četvrtog dijagrama, ili ko već, nije četvrti, nego četvrti dijagram za struje u templateu za trofazne sisteme, on je double checker koji kaže zbir mora da bude nula. Evo ovde zbir mora da bude nula, jeste nula. Znači. Onda imam podignutu trojku. Podignuta trojka, šta mi je 1, 2? To je minus v i. Šta mi je v, 2, 3? Dakle, v, 3 je dole, to mi je plus v i. Šta mi je v, 3, 1, 0? Ok? Zbir, 0. Onda šta je sledeće? Podignuta trojka i petica, dakle 3 i 5 gore. Koliko mi je 1, 2 minus v i? Koliko mi je 2, 3, 0? Koliko mi je 3, 1 plus v i? Evo, stavim mi ovde plus v i. Zbir, 0. Podignuta jedinica, taj je najlakši. 1, 2, to je plus v i. 2, 3, spušten, spušten, 0. 3, 1 minus v. I ovdje ide 0. Ok, sledeća stvar je podignuti 1 i 5. Dakle, 1 i 5 su podignuti. 1, 2 je plus v i. Znači, plus v i. 2, 3 minus v i. 3, 1, 0. Zbir, opet 0. I što imamo dalje? Imamo 1, 1, 0. 1, 1, 0. To je poslednja kombinacija, pošto sam poslednju, onu pravu poslednju već završio. 0, dakle od šusa do šuse to je 0, onda imam 2, 3, to je minus v, 2, 3 jeste, minus v in, minus se lako pretvara u plus, obrnuto ne važi, dakle trojka je podignuta, ja sam pogrešno pritisnuo, dakle prva je 0, jeste, trojka je podignuta, važi, ovde je to plus v in, onda od trojke, od treće faze do trećeg prekidača je minus v in, i zbir je 0. I ovaj poslednji je naravno zbir 0. Kako to? E sad vidimo koliko ima ovde. 1, 2, 1, 2, to je u redu. Minus, minus, plus, plus, u redu. Plus, plus, minus, minus, to je u redu. Zbirovi su 0. Dakle, ono knjigovodstveno ispitivanje rezultata deluje da je dosta dobro. Dakle, deluje da smo završili ceo posao. Ok, to je to. Cute. E sad, postavlja se pitanje, mogu li nekako grafički da prikažemo? Dakle, imam tri napona, od čega su mi dva linearno nezavisna. Da li mogu da radim nešto poput kompleksnih brojeva? Naravno može, ali je to prilično kretenski. Zašto? Zato što vi želite da ti vaši naponi budu sinusoide koje su međusobno pomerene za 2 pi trećina. Aha. I onda šta ćemo da uradimo? Onda ćemo da obrišemo tablu, ali pre nego što obrišem tablu, da vam dam ideju. Ideja kaže sledeće. Kako ste predstavljali sinusoidalnu veličinu? Sjetite se te grafičke predstave koja je zloupotrebljavana uzduž i popreko. Kaže ovako, ovo će mi biti osa koju ću da zovem V1 osa. Ono što sam zapamtio i zaključio, to je da su mi dva napona linijska nezavisna, treći je zavisan, linearno zavisan. Ok, to je ko? Ja mogu, znači, sa dva broja, dakle, mogu jednom tačkom u ravni da predstavim tri linijska napona. Kako ću njih da predstavim? Neka bude to nekakav vektor. Ovo će biti nula tog napona V1. I evo ga taj vektor. Taj vektor će da bude space vektor. Dakle, to će biti vektor V. Evo ga. Neka bude tako. Neću da ga označim nikako reći. I onda će V1 da bude projekcija tog space vektora na horizontalnu osu. Okay. Kako se računa to? Ovde na horizontalnoj osi imate ort i. I onda vam je projekcija V1 od T jednaka i ort dt ose dot, dakle dot product, ono što ste učili iz neke matematike, v vektor od t. Taj v vektor od t će da se vrti. Okay. I na taj način isprojektujete na tu osu. E sad, vi hoćete da v2, neka ovo bude, ne bude v1, neka ne bude fazni napon, neka bude linijski napon v1-2. Hoćete da vam napon v2 u odnosu na ovaj bude v2 od t jednako v1 od t minus 2 trećine t0. Ok? Minus 2 trećine perioda. Jedan pun krug obiđem za periodu. Dakle, 2 trećine periode, to je 2 trećine od... Ne, pardon, ne 2 trećine periode, nego 1 trećina periode, to će bude 2 pi trećina. Dakle, sledeći napon će da bude, hajde da napišem sledeći napon kod da sam razmišljao, V3 od T, koji će da bude V1 od T minus, ovde je jedna trećina, a ovde će biti dve trećine T0. Evo, sad smo i to završili.
I sad, kad smo to završili, šta ja treba da uradim? Dakle, meni se obrne za 2π za jednu periodu ovaj space vector, ovaj vector. To znači da mi fazno, to je 2π, kroz 3 je 1/3 periode. Dakle, 2π trećina, a šta je 2π trećina? 2π trećina vam je jednako 120 stepeni. Treba da ja kasnije postavim osu na koju ću da projektujem V2.1. Kako ću to da nacrtam? Još jedan crtački trik. Pa uzmete pa napravite jednakostranični trougao. Ovo deluje kao otprilike jednakostranični trougao. Jednakostranični... Ovo da kažemo da je jednakostranični trougao. To je bila fora. Ovde vam je 60 stepeni. Aha. A koliko vam je ovo? 180 stepeni minus 60, to vam je 120 stepeni. Hop, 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 hop. I ovo će da bude osa V, 2, 3. Na taj način će mi V, ovo je 1, 2, ovo će biti V, 2, 3, ovo će biti V, 3, 1, ovo je 1, 2 i 1, 2. Mislim da sam to već jednom radio, pa sam onda ponovo prešao na označavanje kao da razmatram samo linijske napone, kao da fazne napone uopšte ne konstatujem. Evo, pedagoški ispravno je napisano sada. Dakle, V, 1, 2, V, 2, 3 i V, 3, 1. I sada, vektor V će, kada rotira, da mi sa 2π trećina, odnosno sa 1/3 periode kasnije dođe i isprojektuje se sa maksimumom na V2.3.8. Šta ide dalje? Dalje znate. Uzmem pa i ovde nacrtam još jedan jednakostranični trougao. Taj jednakostranični trougao mi 60 stepeni oduzme od 180 stepeni. I onda uzmem i ovde nacrtam V3.1 osu. Evo je osa V3.1. Hop, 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 hop. Evo ga. I to je to. I sad šta treba da uradim? Treba da malko nacrtam da izgleda lepše. Obrišem ovaj vektor koji se nalazi na ružnom mestu. Evo ga ovako. To je to. Evo projekcija, neka ostane ista. I to će da bude V, neka bude space vektor. Evo, V vektor. I on će da se vrti. On je zavisan od te. Njegova projekcija na V1.2 osu je napon V1.2. Njegova projekcija na V2.3 osu, ta projekcija je, sad pod pravim uglom treba umetnosti crtanja, ovde, to je trenutna vrednost napona V2.3, a njegova projekcija na V3.1 osu je V3.1 od te. I šta ćemo još da uradimo? Da obrišemo pomoćne trougliće koji su služili za crtanje na tabli vašeg sistema napona. Dakle, ovo je jedan od načina kako možete sa fazorom, odnosno sa space vektorom, koji sad nema više ono realna komponenta, imaginarna komponenta, nego ima x komponentu i y komponentu, da dobijete tri napona jednostavno kroz dot products. To je to. I sad, šta mi možemo da realizujemo? Jer vidite ovde da imate ukupno 8 mogućnosti da napravite nekakav fazor. Dakle, pazite, V3.1, V2.3, svi su oni pobrojani ovde. V1.2. Dakle, ja samo treba da na osnovu ovih projekcija nacrtam space vektore koje mogu da realizujem. Dva ću odmah da vam nacrtam sada i tu ću da napravim pauzu za brisanje tabla. Evo ih ovde. Ovde vam se nalazi space vektor 0 i ovde vam se nalazi space vektor 7 u koordinatnom početku. Ovi ostali space vektori se nalaze negde drugo. Naprimer, imate space vektor kada je, obrišem ovaj space vektor, tako, ovo ovde je neki ostatak od ranije table, ostalo je 8, imam recimo vektor kada mi je V1.2 jednako Vin, to je recimo ovde Vin, a V3.1 jednako minus Vin. Zašto sam uzeo V3.1? Zato što mogu relativno lako da nacrtam bez muke, dakle on je minus Vin. Dakle, to je minus Vi. Tu se projektuje space vektor. Aha, tu se projektuje, ja odavde izvučem normalu, ja odavde izvučem normalu, i tu u preseku mi se nalazi space vektor gde mi je V3.1 minus Vin, V3.1 je minus Vin ovde i minus Vin ovde. A vektor V1.2, a napon linijski V1.2 plus Vin, V1.2 plus Vin, to je vektor 4. Dakle, ovo ovde je V4. Dalje znate, treba da se ponovi još 5 puta za ovih 6 nenultih vektora i onda ćete da dobijete jedan šestougaonik mogućih vektora koje može da vam napravi ovaj invertor. Ali to je tema za sledeći crtež. Pauza!